treba da čitam pitanje ili samo da odgovaram na pitanje? TKV, street art umetnica. Koja je tvoja prva asocijacija na L? Pa iskreno, Brana Kostić. Meni je onako ona jedna žena fantastična koja me uvek povezuje sa časopisom. A L može da spadne u treće pitanje, da li imaš neki dnevni ritual? Jedno vreme sam stalno kupovala L i to mi je bilo. Onako čitala sam ga redovno. Koji album je na tebe ostavio najveći utisak? Perfect Circle, Merde Noms, definitivno to je taj album. Omiljena hrana? Pa, ne znam. Riba, sushi, mada opet može i burek. Na koje svoje delo si najponosnije? Pa, ne bih znala. Možda nešto neki od ovih murala, čisto iz tehničke prirode stvari, jer napraviti nešto što je velikih dimenzija, onako prilično zahtevno, a opet s druge strane je potpuno drugačije od kad crtaš platno ili nešto. Tako da mislim da su te neke stvari gde sam crtala sama jednu 70 kvadrata dobrih, tu sam baš onako ponosna na to. Možda fasada kad se grada. Kako prevazići nedostatak inspiracije? To je možda jedna od najboljih lekcija koje sam ikada naučila. Treba pustiti sebe na miru. Kad nemaš inspiracije, nemaš je i moraš da čekaš da se ona ponovo javi. Možda samo da ne pritiskaš sebe i u jednom trenutku to se obrne. Nemoguće da non stop imaš inspiracije, to je prosto ne ide tako. Tako da pustiš sebe na miru pa se to samo vrati. Svi te znaju kao TKV, ali koje je zapravo tvoje pravo ime? Mirjana. Pa moje pravo ime je Aleksandra, ali nemam pojma, nekad se ni ja ne odazivam na to. Omiljeno arhitektonsko zdanje u Beogradu. Pa, s obzirom sve sam iz Novog Beograda, rekla bi zgrada Geneksa. Film koji uvek može da te rasplače. Titanic. Šalim se, ne. Ne znam, nemam pojma. To isto sve zavisi. Ja nekad plačem ono na sve, tako da svašta može da me rasplače. Koji je ti omiljeni modni trend? Modni trend. Mogu da preskočem ovo pitanje. A koje bi trebalo zauvek zabraniti? Sve što se tiče 80-ih godina. Znači, ja ne podnosim 80-ih, ja ne znam, mislim, ja se izvinjavam ljudima koji to vole. Možda je to izrodilo neke dobre stvari posle u 90-ima, ali 80-te, stop. Sve i muzika i užasno sve. Koje L naslovnice na tebe ostavila poseban utisak? Avgust 2015. Givenchy. To je ta naslovnica. Šta je za tebe moda? Sve je moda. Bukvalno je sve moda. Sve, od svega može se napraviti neka moda. I moda za mene lično je kao neka vrsta hobija. Ja volim da se kostimiram, to je sad kao nešto. Sad ti istripuješ jedno jutro, ustaneš i poslom, a danas se osjećam kao japanska konkubina, kao eto. I onda se tako i obučeš, e to je moda, samo da se opustiš, ono. Da možeš da se teleportuješ na bilo koje mjesto na planeti ovog trenutka, gdje bi to bilo? Na Durmitor, istog sekunda. U sred planine, da nema nikoga u sred šume. Ili u Tokio, ili tako negdje, ali ma ne, u šumu. Kako si znala da će street art biti tvoj životni poziv? Nisam. To se samo tako desilo i ja sam jako zahvalna na tome. I šta bi poželjela Elza, 15. rođendan, srećan rođendan, još mnogo, mnogo, mnogo Givenchy strava brojeva i naslovnih strana. Ja sam TKV, a ovo je bio Tell Elza.